Pozdrav dragi prijatelji, dobrodošli na moj kanal Slađeni recepti. Danas pripremamo pogaču, i to ne običnu pogaču, nego pogaču sa surutkom. Evo šta nam je potrebno za pripremu ove predivne pogače. Prvo ćemo u surutku koju smo malo zagrejali, znači mlaka, stavili kašičicu šećera i jednu kašiku suvoga kvasca. U vanglu dodat ćemo brašno, treba nam ukupno pola kilograma brašna, znači dodajemo brašno malo po malo. Stavit ćemo jedno jaje celo i jedan belanac. Žumanac ostavljamo za premaz pogače. Zatim kvasac koji smo razmutili u mlako i surutki stavimo u brašno. Dodat ćemo i 3 kašike ulja. Sve ćemo da izmešamo varjačom uz dodavanje brašna malo po malo. Kada smo umesili testo, testo je predivno, glatko i lepo za rad, ostavit ćemo testo 15 minuta da odstoji. Inače, nisam dodala so, pošto je surutka sama po sebi slana, to je surutka koja nam ostane od sira i nju smo iskoristili za ovu predivnu pogaču. Na radnoj površini stavit ćemo malo brašna, zatim ćemo ostajalo testo da izručimo. Umesit ćemo ga lepo u loptu. Kada smo to uradili, razvaljat ćemo testo u jednu veću jufku i seći krugove kalupom ili čašom. Razmutit ćemo, to jest istopit ćemo 50 g margarina ili maslaca i svaki kolut samo s jedne strane stavljamo u margarin i ređamo jedno preko druge u tepsiju. Ja sam vam ovde pokazala kako sam ja to radila. Znači, jednostavno se ređa i veoma je lepog ukusa. I što je najvažnije, što pogača 2 dana može da stoji da bude mekana i ukusna kao prvog dana. Pokrijemo prijanjujućom folijom i ostavit ćemo pola sata da odstoji. Zatim ćemo s onim žumancitom što smo ostavili na početku da stavimo jednu kašiku mleka i premazati cijelu pogaču. Posućemo susamom, a umeđu vremenu uključili smo rernu na 200 stepeni i pečemo pogaču 20 minuta. Gotova pogača. Pogača je predivna, lepog izgleda, a još lepšeg ukusa. Pačići se sami vade, tako da nije potrebno ovu pogaču seći, nego samo vaditi pačići. Toliko danas od mene, nadam se da ćete da uživate i u ovoj pogači. Hvala što me pratite, prijatno!